bitno i taj deo, nije to samo mi sad dobijemo borački dodatak, stavimo pare u džep i idemo dalje, ne, nego bitno da mi prenesemo na to omladinu duh Orlova koji imamo, koji smo mi dobili od nekih naših starih. Kako poštovanje? Gdje je bre poštovanje? Na mom će grobu neće pisati ni četnik ni partizan, pisat će srpski